Zorane, drago mi je, baš vas i volim da vidim. Tu smo ja i Jovanović. Ne, bez vas ništa. Bez nas zvuči. Kako ova vojska naša? Super. Hvala im stvarno što su nam pomogli. Da nije vas i vojske, ja stvarno ne bih imala Od njih nikoga. 7, 4 da budu vojnici. Pa 4 sina imam. 4, Da, eto vidite. 4 sina imam. Ovo bilo vaše, Sinoviću. A dobro, bit će druga. Biće bolje, bit ćete vi veseliji sigurno kad se uselite u novu kuću. Eto, srećno.